u drugu epizodu GTA 5. GTA 5. Danas sam sa Franklinom tu i istražujemo misteriju. Svi dobro znate pravog freaking duha. Da, to svi već znate. Dobro. Ćao. Našli smo ova brza kola i idemo tamo. Znači da vidimo koliko to sati. Ćemo da stignemo pre do duha. Ovo ću ovo da kažem i hoću ovo da uradim i da vas kucam na oblika. Za malo. Au! Nije normalno. Ja sam se vozio malo već. Vjerojatno ste čuli mog papagaja. Da. Mog papagaja kako sleće. Tu blizu moje kamere. To obožavam da radim. Sad. Čekajte. Čekajte, imam malo tehničke poteškoće. Sorry. Izvinite što ste mene vidjeli, ali to je bilo neophodno. Izvinite, stvarno žao. Naravno mi žao, moram da ide. Ajde. Sad, hoću da vam kažem. Hoću da vam kažem da, znate svi da nestane duh u 12. Holy shit! Sad ja hoću da vam kažem, kad se vi približite, vjerovatno znate kao, on nestane, ne, on bude nevidljiv, možete da gledate sa snajperom. Kad? Da, to hoću da vam kažem. A sad, gdje smo mi to? Dobro. Čekaj, moram da skucam onog tamo. Volim da skucam tako nekog sa motorom da ga dođi, tati, to. A ne! Eno ga još jednom za drugu priliku. Su brzo kola. Ja ću se da umrem. Pre nego što stignem. Moj Bože. My God. Moram da ga stignem. Kako to volim da uradim. Kako je to dobro osjećaj. Eno ga i drugi. Ja mislim da ga vi ne vidite, ali ja ga vidim. Što ono dvojica bi? Dvojica? Hvala. Šti. Pa skucao sam se. Opet. Really? Slučajno sam ga skucao. Volao bi... Ne. Ne. Izgleda da moram. Zbog tog glupog lika na motoru. Ne. Ti mene to zezaš. To je bio pajkan. Ali. Ovo će biti ključ. Uzimaj, ajde brzo. Tako je. Ja sam ga tresno i uzeo. Sve po planu. Sad ja moram da pobegnem zato što je ovo motor. I zbog policije. Dobre, tako je. Tako moram samo da odem na planinu. To brdo šta je već. Ja da ne nastradam. Čekajte. Samo vidim. Mislim da ću stići. Ne znam. Policija je tu. Please, da me ne vidim. Ok, još.
Licija, ne vjerujte se čuje ovo moj. Sirena. Nešto sam ja ovdje otišla, nema pojma. Ako stigne, ja ću da se javim. Da. Ćao. I vratili smo se nazad ljudi i ne, juri me policija. To je ovo, moj motor, to je jedino našao i ja sam budala pa sam skut. Jebem ti mačke. Mrtva buti bre. Te mačke najviše me nerviraju jer su me jednom ubili kad sam igrao obično, a nisam snimao. Strašno iznervirao. Dobro, drugo mačke ne je vredno nekoga to sati. Imamo mi da se načekamo. Dobro, uzmemo sniper. Nije to ba tačno. Tu. Ne. Ne znam za vas je nešto čuje. To nisu mačke i eno tamo se nalazi, ja sam ovo uzeo za svaki slučaj, ako me napadnu mačke, još vremena da se pričam. Sad ja ću za svaki slučaj ovako ići da vidim gde su te mačke. Da li su tu negde da patroliram malo ko pravi policajac. Drug me gleda Luka Filipović i znam to voli zato što tata policajac, patroliram, a mu se neće svidjeti što sam tati obario ovog kolegu Marsa. Slučaj. Jednog sam sa lepca onog šabanigu sam oterao sa ovog lijepog motorčića. Taki sam ti ja. Taki sam ti ja. Taki. Taki sam ti ja. Taki sam ti ja. Mačke. Izvinite ljudi, moj papagalj. Idete po drugi put ste ga vidjeli, prvi, ne znam, nisam brojao. Verovatno ste ga još jednom vidjeli, ne znam. Izvinite, stvarno mi je žao. Papagalj mi je pušten, a ne znam, nisam uvotio. Da patroliramo još. Pravi. Čekaj, izvinite ljudi, tata mi još u kuću, ali još malo pa ćemo da vidimo tog čuvenog, lupog, freaking duha. Da to još malo patroliram, da vidim da li tu ima još neke divlje mačke boje. Ok, zašto si to preskočio? Kada je to običan kamenčić. Čujemo mačku. Ok, eno ga. Duh se upravo stvorio. Ja sam bio bato.
Ej, čekajte. Imate... Nisam bio pripremljen. Eno ga. Čekajte, eno ga. Vidite. Dođi tati. Eno, vidimo mu neke detalje. Tako, eto ti ga na. Ništa. Čekaj. Eno, vidite duha. Sad ću vam da vam pokažem. Čekaj, moram da pauziram, zato što će mi biti veoma dug video. Kao što vidite, duh je nestao. Al zapravo nije... Eto ti ga na duše, čekaj, internacija to je toliko. Trkni! Nije to da piše. Mislim, Jock ili Jack, ne znam. Ne mogu da... Jack, tako nešto, Jock. Tako nešto, ne znam.